Izvini, gde mogu da pronađem kurblu? Kurblu? E pa ja sam Kurbla. A da, ti si kurbla. Ja sam Čeda. Kurbla? Drago mi. Ćeš da sednemo? Ajde sedemo. Naravno. Ćao Čeda. Ćao kurbla. Ajde reci nam za početak nešto o sebi. Ja sam Vladimir Čedić, donedavno sam se profesionalno bavio odbojkom. I evo mali isječak iz Čedine karijere. Vladimir Čedić, kakav blok Čedića i sada opet Vladimir Čedić. Nije to Vlada Čedić koji se nalazi na širem spisku reprezentativaca Srbije. Vladimir Čedić. Dobra akcija Vlade Čedića. Počeo sam sa igranjem odbojke u Crvenoj zvezdi iz Beograda, pa sam igrao za Radnički iz Kragovca. Nakon toga odlazim iz zemlje, idem u inostranstvo gde nastupam u mnogim zemljama, između ostalog Francuska, Poljska, Finska. Igrao sam par godina za reprezentaciju i u tom nekom periodu kada nisam imao treninge, a trebao sam da ostanem u formi, ja sam koristio bicikl kako bi trenirao na taj način i shvatio sam da je zapravo biciklizam najlepši način putovanja. I što planiraš sa Bajusom? Pa sad planiram da idem oko sveta. Pa kako ćeš oko sveta, korona je kao. Pa dobro, to sad jeste malo problem, zato sam došao do tebe da mi pomogneš u tome kako da putujemo oko sveta. Pa ajde, možemo mi da skurblamo nešto da putuješ po Vojvodini, a kao oko sveta, a? Ti planiraj, ja vozim. Ajde, skurblaćemo onda nešto. Ajde. Vidi ovako, idemo prvo jug, skroz do istoka, idemo u Francusku, Pariz, gore se penjamo sever, tu ti je Beč, idemo zapad, tu ti je Italija i vraćamo se do Srbije, može tako? Tebi ta mapa dobro stoji. Ma dobro, brate, šta? Ajde. Vidi, to je to, spakao sam se, šator, sve je tu, ne nosim puno stvari, putujem light varijanta. Jel, ideš ti sa mnom? Što mi idem ja sve vreme te pratim. Dok misao luta, mašem ekipi preko puta. Danas topao, dan vruće, a Isa se sa bisom kupa. Do štranda da odem, do Srema da skoknem. A ćao lepi Dunave, hvala za ribe pored vode. Uz dugu koračam, ona obale spaja. Ispred mene raste gradić, iščeđava dobra stara. Koji stepenik, bara. Ja sednem na bedem, satima posmatram panoramu. Čeda, ja to ovde napuštam, ja moram dalje nešto da kurblam. Ništa si ti ne brini, imaš Đoleta i Filipa sa sobom. Zovi me ako se treba nešto na putu. Važi. Ajde, vidimo se. Ćao. Ne ostavljam bajs ovako, ali zbog Tise moram. Evo mi drugi. Iako sam odrastao na Dunavu, mogu slobodno da kažem da je Tisa moja omiljena reka. Ova reka je veoma bogata ribom. Veoma pitoma reka na kojoj je pravo uživanje voziti brod ili čamac.
Ova reka je nekim mestima duboka čak 20 metara. Tisa je jedna, ako ne i najlepša reka u Srbiji. Vršac, Vršačka kula. Bonjour mon ami, bienvenue à Paris. Stigli smo. Za kraj dana Vršac i crkva Svetog Gerharda. Jedna divna crkva koja je izgrađena 1863. godine. Vršac svakako vredi posjetiti, jer predivan je grad. Što se mene tiče, ja sam završio i idem u deluxe smeštaj Airbnb. Jedno mesto nećemo obići, a postoji zanimljiva priča za to mesto. Takmičili se Rumunka i Srpskinja, čija je mačka crnja. I srpska je. Gdje si, kralju? Daj malo da se odmorimo zajedno. Benvenuto a Milano. Ci troviamo di fronte alla Scala di Milano. È molto carino. Jel ti znaš nešto o pozorištu? Pa znam kako je izgrađeno. Neki bogati zrenjaninski trgovac se zaljubio neku rusku balerinu i kako bi ona bila bliže njemu, jel? On je izgradio pozorište, čovjek. Stani sad, bez šale. Ovo je najstarija zgrada pozorišta izgrađena u Srbiji, koja je sazidana 1839. Ovaj most je projektovao Eiffelov toranj, mislim čovjek koji je projektovao čuveni toranj u Parizu. Zalazi, vreme za mene da nađem mesto gdje ću da kampujem.
Obično tražim mesta da to bude malo nekom sakrivenijem delu, da nema puno prolaznika, da nema puno saobraćaja, kako bih recimo imao neki svoj mir. Kampa gdje god stignem, kao što sam sad našao da kampam u nekom šumarku. Evo, jedini problem je tih 10 minuta jer komarci masakriraju, tako da vreme za mene da uzimam stvari, bežim unutra, jer ovo je postao neizdrživo. Ali da spavam. Laku noć. Trebaš samo da klikneš još jednu rec i onda kreće u taj test. Viš da sam previše blizu, prešao. Malo dalje, između minus 24 minus 12 ide. Ok, srećan put. Hvala. Stigli konačno Nijagareni vodopad i malo sam umoran, nije bio lak put, gore, dole, teren kakav nisam očekivao, ali šta ćeš, Amerika i Kanada je to. I tako da dešavaju se neke nepredviđene stvari u ovakvim situacijama. Još jedna od stavki po čemu je Apatin poznat, a to je riblja čorba. I iskreno se nadam da ću biti u prilici da probam uskoro. Riblja čorba u Apatinu, što je posebno ta riblja čorba? Zašto svi pričaju o ribljoj čorbi koja se ovde pravi? Možete nešto o tome mi kažete? Da, aktualno je i naše ribarske večere su daleko poznate. Tamo ima takmičenje, jel, da se kuva riblji paprikaš i to je ovde obavezno. Mene interesuje kakav je put uspeha i gde ste živjeli kada ste igrali i šta ste sve obišli. Pa vidi, jednostavno puno odricanja. Neke stvari koje su normalne za ljude koji se bave nekim, ajde kažem, normalnim poslom, to nema u sportu. Izlasci, uživanje, letovanje, ekskurzije u vašim godinama, to ćete morati zaboraviti ako se budete baviti profesionalno. Što se tiče života i putovanja, to je... Ja sam živeo u dosta zemalja i puno toga sam proputovao, proputovao sam pola sveta, ali nisam puno toga video. To se sve svodi na hotel, utakmica, sale, sastanci, ali ima to svoje čare. Pa gde ste trenutno sa odbojkom? Gde se trenutno nalazite? Koja je ekipa? Koji je rang? Koje ste pozicije? Odbojkaški klub Apatin. Ti igraš? Ja igram tehničar. A ja igram srednjeg blokera. Prve smo na tabeli u seniorskoj ligi, grupa Sever. Tim možemo da se pohvalimo slobodno, mnogo smo radili da bi dostigli taj nivo. I meni je moj deda pričao da ova strana gde smo sada mi, da je to bilo ovde gde je korito Dunava i da je tamo negde bila velika crkva i potopio je taj stari deo grada i tu crkvu i pričao je da ranije kada vodostaj skroz opadne, onako baš mnogo, da nekada viri krst te stare crkve. Kad bi mogli da nađemo taj krst, sledeći put umjesto bicikla mogu bi da ronim. Piti Čedo! Jozić, muzika utihnula? Da. Ne bi Đole, mora se dere. Mene oni imaju znaki, brate. Mora ova muzika. Mora muzikica, daj. Prosto malo. Frekvencija reaguje. I evo nas, stigli smo u Beč, u ulicu Kartnerstrasse. Sada ćemo uživati u blagodatima
koje nam ova ulica i ovaj grad nudi, kao što su kultura, dobra muzika, umetnost, arhitektura. A šta biste rekli kada bih vam rekao da je ovo zapravo naš Sombor i ulica Kralja Petra I? Zdravo, Lazo. Kako si? Hvala na pitanju. Umorno vozim ceo dan. Evo dolazim iz Zrenjanina, vozim turu po ovom našem vojvođanskom svetu. Vozim turu, stigli smo ovaj vaš lep Sombor. Vidiš, zanima me da mi kažeš šta bih mogao da vidim ovde. Također me zanima da mi kažeš da li se kaže u tim ili u tem Somboru ili u tom Somboru. To mi je vrlo važno. Još jedna stvar me veoma zanima da mi kažeš ti, ako možeš iz prve ruke, verujem da ti znaš, da li u Somboru žene piju vina? Da li je to istina, kaži ti meni? Tačno sam znao. Gde si, Đole? Ovo je bio mali putopis kojim sam hteo da prikažem kako će izgledati onaj naredni moj životni projekat da putujem oko sveta biciklom. Hteo bih da se zahvalim Kurbli ekipi koji su mi korisnim savjetima pomogli da u narednom periodu pravim kvalitetniji sadržaj. Ako želite, zapratite me na mom YouTube i Instagram profilu. Čekaj, da obriš suze. Niš da ovo ide behind the scene. Ne, stani. August. August? August. Ne, ti moram pravimo pauzu.